Srbija je ove nedelje otvorila poglavlje 4 koje se odnosi na slobodu kretanja kapitala u pregovorima sa Evropskom unijom. Pregovori o pristupanju u ovom poglavlju pre svega se odnose na usklađivanje propisa iz oblasti kretanja kapitala i tekućih plaćanja, ali i na borbu protiv pranja novca i finansiranja terorizma. O tome u temi jutra naši gosti Vladimir Međak, potpredsednik Evropskog pokreta u Srbiji, pardon, i Saša Ranđelović, profesor ekonomskog fakulteta. Dobro jutro, hvala vam što govorite za N1. Profesor Ranđeloviću, dakle, u čemu je značaj poglavlja i šta zapravo sada ovo znači? Poglavlje 4 se pre svega bavi jednom od 4 osnovne slobode na kojima je Evropska unija kao takva sačinjena. Dakle, reč je o slobodnom protoku kapitala. Pregovori, ako ih možemo nazvati pregovorima u kontekstu ovog poglavlja, se odnose na dinamiku, odnosno brzinu prilagođavanja našeg zakonodavstva pravilima Evropske unije, dakle odgovarajućim direktivama i praksama koje se tamo primenjuju, u pogledu obezbeđivanja gotovo potpune slobode u kretanju kapitala između zemalja članica. Dakle, mi ćemo u narednom periodu biti obavezni da uskladimo naše zakonodavstvo sa tim pravilima. Neke od tih odredbi će biti potrebno da stupe na snagu odmah, dok će za neke se verovatno ispregovarati da počnu se primenjuju danom pristupanja, a na kraju dana zapravo će posledica biti uspostavljanje te potpune slobode u kretanju kapitala između Srbije i ovih ostalih zemalja članica Evropske unije, kao i značajna, gotovo potpuna liberalizacija u kretanju kapitala ka trećim zemljama, ne samo ka zemljama članicama Evropske unije. Malo ćemo kasnije razraditi koje ćemo sve to zakone morati da usklađujemo, šta će sve to biti potrebno da uradimo da bismo uspešno i zatvorili ovo poglavlje 4. Gospodine Međak, vi ste povodom otvaranja poglavlja 4 rekli da je otvaranje jednog poglavlja sa Srbijom u pregovaračkom procesu zapravo bila poruka Evropske unije regionu i dakle da je Evropska unija pokazala neku dobru volju i to na osnovu najmanjeg troška. Jel možete da pojasnite? U ovom trenutku, ove šta se izdešavao sad pred kraj godine, Albanija i Makedonija nisu dobile datum početka pregovora. U tom trenutku je delovalo da je proširenje gotovo. Međutim, ideja Evropske unije je da se pošalje poruka da proširenje nije gotovo, se ono nastavlja dalje. E onda tu su trebali da vide šta bi uradili. Crna Gora ima samo još jedno poglavlje da otvori, poglavlje 8 pravo konkurencije. Oni su dobili izveštaj da su sve ispunili, međutim, očigledno da države članice nisu bile spremne u tom trenutku se dogovore da otvore poslednje poglavlje, bi time Crna Gora otvorila sva poglavlja. Onda je ostala jedino Srbija kao jedina zemlja koja vodi pregovore u kojoj može da se napravi neki pomak i da se pošalje pozitivne poruke. Tu su nam ostala 4 poglavlja. Prvo poglavlje koje smo mi uopšte predali pregovaračku poziciju, imamo 4 takva poglavlja, slobodno kretanje radnika, gde je u Evropskoj uniji kad kažete slobodno kretanje radnika, odmah svi pomisle migracije, odmah svi pomisle migrantska kriza i to je bio veliki, onako, problematično pitanje za članice Evropske unije. Druga dva poglavlja su poglavlje 14 transport i 21 transevropske mreže koje moraju da se otvaraju zajedno, što znači da su odlučeni da idu na transport, koji isto nije problematičan, onda bi morali da otvore 2. I onda je ostalo jedino sistemom eliminacije poglavlja 4 slobodno kretanje kapitala, koje isto nije problematično, kao nijedno od ova 4 poglavlja zapravo nije problematično, ali kao otvoreno je poglavlje 4. Znači, mogla su sva 4, ali to bi bila poruka da stvari idu kako treba u Srbiji. Međutim, Srbija ima veliki problema po pitanju osnovnih, fundamentalnih poglavlja kao što su 23 i 24, a to je vladavina prava. Tako da su morali da vagaju tu između slanja pozitivne poruke i slanja pogrešne poruke. Dobro, ali ako potrebno poglavlja odvojeno, a 4 su bila spremna za otvaranje, zašto su se vezivala, kažete, imamo probleme sa ovim koje se odnose na neke fundamentalne stvari, zašto nisu otvorena ta 4 ukoliko su spremne? Pa, rekoh, u pregovaračkom okviru koje je Evropska unija usvojila za pregovore sa nama, jasno se kaže da ukoliko zemlja bude u stagnaciji ili u nazadovanju, kada je u pitanju vladavina prava, može doći do potpunog zastoja pregovora. To je takozvana klauzula o neravnoteži. Ta klauzula još uvek nije zvanično upotrebljena, ali ona može se upotrebi u svakom trenutku. Međutim, poruka bi ista bila i da se ne otvori ni jedno poglavlje bez usvajanja odluke o tome da se zamrzavaju pregovori. Znači, smanjivanje, usporavanje dinamike, upravo to jeste poruka, ljudi ne radite kako treba, s tim što je poruka i dalje, dajte to da promenimo. Jer jedan put kad se usvoji klauzula o neravnoteži,
onda je potrebno mnogo da se uradi da bi se ona skinula, jer onda mora da se donese donatna odluka da bi se nastavilo dalje. I to je ono što se zaista zove nuklearnom opcijom da vam zamrznu, zamrznu pregovore, i to je ono što je Evropska unija pokušala da izbegne. Ali da problem u vladavini prava postoji, to jasno piše u godišnjem izveštaju, dokumentima, i treba ih samo pročitati. Znači, ništa više, ne treba biti ekspert, nego pročitati šta tamo piše i znati činjenicu da je, recimo, Srbija ove godine izgubila status slobodne države po standardima Freedom House-a. Mi smo počeli pregovore kao država koja je slobodna, više nemamo takav status. A suština pregovora o pristupanju Evropskoj uniji jeste da vi razvijate dalje institucija, ne da nazadujete. Srbija je bila na crnoj listi država koje predstavljaju visok rizik za međunarodni finansijski sistem od februara 2018. sve do juna ove godine. Zašto? To je delimično vezano i za pravila povezana, koja, odnosno pravila koja se odnose na vršenje platnih operacija. I to su pitanja koje će između ostalog biti obuhvaćena i ovim poglavljem. Dakle, acquis communautaire u ovom segmentu, dakle, evropska pravila u ovoj sferi jasno propisuju načine postupanja, odnosno obaveze finansijskih institucija i državnih institucija u postupanju u pogledu registracije i prijavljivanja transakcija za koje postoji sumnja da mogu biti povezane sa finansiranjem međunarodnog terorizma. I u tom smislu snažnije prilagođavanje, odnosno harmonizacija sa ovim direktivama Evropske unije će smanjiti rizik da u ovakvu zonu ponovo dođemo u budućnosti. Šta se desilo u junu ove godine pa smo skinuti sa te liste? Zapravo nije reč o jednom događaju u junu, već je reč o velikom broju tehničkih promjena koje su u domaćem zakonodavstvu i podzakonskim aktima izvršeni, kako bismo ispunili te standarde koji su tamo propisani, a pre svega se odnose na način registracije tih platnih transakcija koje se obavljaju preko finansijskih institucija, kako bismo imali jasan uvid u to na koji način novčani tokovi funkcionišu, kako bismo smanjili rizik da ta sredstva budu korišćena u kontekstu pranja novca, u kontekstu finansiranja međunarodnog kriminala i tako dalje. Kada smo te minimalne tehničke standarde ispunili, koje sve druge evropske zemlje već godinama ispunjavaju, zapravo imali smo gotovo automatsko skidanje sa te liste, što je imalo pozitivan uticaj, ili da kažemo eliminisanje negativan uticaj postojanja, privremenog postojanja tog pravila u prethodnih godinu dana. Dakle, ako razgovarate sa ljudima iz međunarodnih finansijskih institucija, čućete da je zapravo u prethodnih godinu dana to na ugovaranje kreditnih i drugih poslovnih aranžmana sa poslovnim subjektima iz Srbije bilo administrativno u okviru tih institucija dodatno zakomplikovano, zato što zemlje koje su bile u tom režimu su bile pod posebnom pažnjom, odnosno sve transakcije koje se obavljaju sa tim zemljama su prolazile posebne komplikovane procedure odobravanja. Tako da je zapravo iskorak iz juna, ajde kažemo, dobro vesti ili otklanjanje loše vesti, zavisi kako posmatramo, ali da će sistemsko usklađivanje sa ovim pravilima Evropske unije zapravo, ajde kažemo, na dugi rok smanjiti rizik da u takvu zonu ponovo dođemo. Je li to jedino što je bilo nedostajalo da bismo otvorili ovo poglavlje 4? Pa zapravo ono je nešto šire od toga. Dakle, pitanje načina registracije poslovnih transakcija je samo jedan segment. Bitan segment je liberalizacija međunarodnih tokova kapitala. To je za našu zemlju veoma bitno. Ako pogledamo naše makroekonomske račune u domenu ekonomskih odnosa sa inostranstvom, dakle, mi beležimo deficit i to je hronično, dakle, već decenijama u segmentu platnog bilansa koji se odnosi na promet robe i usluga, dakle, uvozimo više nego što izvozimo. I taj deficit u deviznim tokovima zapravo tu biva pokriven pozitivnim tokovima, odnosno suficitom u ovom kapitalnom delu, odnosno u segmentu priliva kapitala, kroz strane direktne investicije, kroz portfolio investicije i sl. I u tom smislu liberalizacija tokova kapitala će, verovatno, bi se moglo blagotvorno odraziti na taj segment platnog bilansa i doprineti unapređenju platnog bilansa, odnosno spoljne ekonomske stabilnosti zemlje. Da li je prejaka reč kad čujemo da su pregovori Srbije sa Evropskom unijom u nekoj vrsti stagnacije, a s druge strane opet moramo da uzmemo u obzir činjenicu da su ove godine otvorena samo dva poglavlja, prethodne je to, mislim, bilo četiri, a 2017. godine šest. Ne. Pa ne, nije prejaka reč, dolazi do stagnacije, to je upravo ono što sam rekao, poruka. Znači, to je poruka, stvari se ne rade kako treba.
Postoji stagnacija u domenu vladavine prava, znači to je više nego jasno. Kažem, samo treba pročitati godišnji izveštaj Evropske komisije, treba pročitati ovaj šestomesečni izveštaj sada što je izašao u novembru, pa da vidite da tamo postoji na 20 mesta, znači samo prebrojite da se 20 puta pominje reč seriously delayed, znači ozbiljan zastoj u napretku. A poglavlje 23 i 24 su ključna poglavlja, to nam je jasno rečeno, to stoji u pregovaračkom okviru. Ako tu dolazi do kašnjenja, sve ostalo pada u vodu. I ova priča sa tim da smo mi došli na negativnu listu Financial Action Task Force-a je zapravo pokazatelj. Jer mi smo došli na negativnu listu 2018. godine zato što nismo ispunili preporuke koje smo dobili 2012. godine. Znači mi smo 6 godina te preporuke imali šta treba da radimo. I onda, posle 6 godina, kad smo stavljeni na negativnu listu, mi smo u roku od par meseci usvojili 8 zakona. Što znači, dok se nešto loše ne desi, dok nas ne stave na listu, dok nam ne smanje brzinu pregovora, dok nam ne zamrznu pregovore, stvari se promeniti neće. I to je najgora poruka koju mi možemo da šaljemo, jer sa nama tako treba razgovarati. Pošto ne shvatimo na prvu loptu kad nam neko kaže uradite to i to, dobili ste godišnji izveštaj, imate spisak stvari koje treba da uradite. Na kraju krajeva, Srbija se prijavila da uđe u članstvo Evropske unije. Nas nije niko zvao, nas niko ne tera. Mi smo izjavili slobodnu volju da uđemo u članstvo Evropske unije i onda kad nam se kaže ovo treba da uradite da biste bili isti kao sve druge države članice, nama treba 3 do 4, 5, 6 godina da takve stvari uradimo. Banalan primer. Mi smo prvu fazu pregovora sa Evropskom unijom, takozvani screening, gde smo napravili ocenu koliko smo usklađeni sa Evropskom unijom i njihovim pravilima, završili 2015. Dobili smo uglavnom pozive da podnesemo pregovaračke pozicije tokom 2015. i tokom 2016. Nama za neka pregovaračka poglavlja i dalje treba, znači, 3-3,5 godine da mi podnesemo naš stav kako mi vidimo da ćemo se uskladiti. Znači, mi 3,5 godine ne možemo da donesemo odluku kako ćemo nešto da radimo. Pa koliko će nam trebati godina to onda uradimo? I to je poruka same Evropske unije. Mi sporo radimo. Izvolite, ukratko, da se nadovežem. Dakle, povezivanje sa poglavljima 23 i 24 ovde je apsolutno relevantno. Kako u kontekstu tih poglavlja, kako i u kontekstu činjenice da se to pitanje osnovne vladavine prava zapravo prožima, odnosno reflektuje i kroz sva druga poglavlja. Dakle, i u kontekstu ovog poglavlja o kojem ovde govorimo, jedan segment pitanja na kojem će biti fokus se odnosi upravo na uspostavljanje tog efektivnog sistema koordinacije, prvo razmene informacija, ali i koordinacije u delovanju različitih državnih organa. Dakle, od vlade, parlamenta, regulatora finansijskih institucija, što je Narodna banka Srbije, preko tužilaštva i sudstva. Dakle, to će biti jedan od 3-4 bitna segmenta i u okviru ovog poglavlja, kao što je u okviru većine drugih, hajde, ako posmatramo čisto ekonomski, pa i u ekonomskim poglavljima. Od ovih 17-18 poglavlja koliko je Srbija do sada otvorila, više od polovinu čine poglavlja povezana sa ekonomskim pitanjima, 9 ili 10 poglavlja, ali ako pogledate strukturu tih poglavlja, zapravo bitan segment pitanja se odnosi na kontekst vladavine prava. 18 smo otvorili, 35 ih je, mislim da su dva preliminarno zatvorena, ali evo u vezi sa onim što je gospodin Međak rekao, dakle mi sporo radimo. Što mislite, koliko će nam vremena biti potrebno da preliminarno zatvorimo poglavlje 4? Koliko posla tu ima? Zapravo, osnovno pitanje je zapravo o čemu mi pregovaramo ovdje i u kojoj meri mi možemo uopšte da pregovaramo o sadržini tog poglavlja. I tu je prostor verovatno vrlo ograničen. Dakle, imate jasno zadata pravila, odnosno direktive Evropske unije kojih zemlje članice moraju da se pridržavaju kod donošenja svojih internih propisa. Dakle, Evropska unija ne donosi direktno zakone, već uspostavlja opšte pravila kojih zemlje moraju da se pridržavaju kada svoje nacionalne propise donose i to će biti u našem slučaju. Dakle, kada je reč o pregovorima ovde, mi možemo da pregovaramo pre svega o dinamici usklađivanja sa tim pravilima. U nekim segmentima su vam date alternative gde ćete birati između nekoliko opcija tehničkih, da odaberete jednu ili dve, ali pre svega ćemo govoriti o tome koliko brzo, pre nego na koji način ćemo se tim pravilima prilagoditi. Ono što je izvesno je da pre zatvaranja tog poglavlja će Evropska unija zahtevati da sve te promene koje je neophodno sprovesti, da budu ne samo najavljene i obećane, već da budu implementirane, u smislu da budu definisane u zakonu, da zakon prođe čitavu parlamentarnu proceduru, dakle od usvajanja predloga na vladi preko diskusije u parlamentu i usvajanja u parlamentu, s tim što će biti moguće dogovoriti da možda neke odredbe koje su tehnički zahtevnije
ili čija primjena nam u ovom trenutku kada nismo članica ne bi u potpunosti ekonomski koristila, da možda dogovorimo da one počinju te odredbe efektivno da se primenjuju danom pristupanja u EU. I zapravo to je krajnji domet naših pregovaračkih potencijala, ne samo naših, nego svih zemalja koje imaju aspiraciju ka članstvu EU u kontekstu ovih pregovora. Da se vratim malo sad na poglavlja 23 i 24, ta dva ključna poglavlja, ali pre svega dakle, na vladavinu prava. Ministarka za evrointegracije Jadranka Joksimović rekla je da sad ova odluka, otvaranje poglavlja 4, da to pokazuje da Srbija, pored ekonomskih reformi, ostvarila napredak i u oblasti vladavine prava. Možete da prokomentarišete, dakle, na osnovu onoga što ste vi ovde do sada rekli i imate suprotno mišljenje. Neke stvari napreduju, neke stvari se rade, međutim ključne stvari stagniraju. Znači, za mene je ključna stvar, prva stvar, kad pogledate akcijni plan za poglavlje 23, pravosuđe i osnovna prava, prva stvar jeste da ćemo mi izmeniti ustav kako bismo obezbedili zaista nezavisnost pravosuđa, koja je jedna od tri stuba vlasti, znači jedna od tri grane vlasti mora da ima nezavisnost. Mi smo rekli da ćemo to završiti 2017. Mi ćemo to završiti u najboljem slučaju 2020. i kasnimo 3 godine za sopstvenim planom. Znači, osnovna stvar od koje sve počinje, to je izmjena ustava, da biste obezbedili nezavisnost pravosuđa. Jer sve ovo ostalo, čemu mi pričamo u poglavlju vladavini prava, borba protiv visoke korupcije, to je nemoguće bez nezavisnog pravosuđa i tužilaštva i sudstva. Znači, to je nemoguće. Nema adekvatne borbe protiv korupcije ako nemate nezavisno tužilaštvo i sudstvo. Mora neko da goni tu korupciju. A borba protiv organizovanog kriminala, također svega toga zavisi. Znači, vi možete napraviti neke administrativne mere, kažete nešto smo uznapredovali, to je u redu da napravite bolju proceduru unutar sistema. Ali ako vam je osnovna sadržajna sistema nije dobra, u ovom slučaju vladavina prava i podela vlasti, jer mi u ovom trenutku zaista teško bismo mogli odbraniti stav da u Srbiji postoji efektivna podela vlasti, što je jedna od osnovnih civilizacijskih tekovina 20. veka. Znači, mi imamo sa tim problem, a onda pričamo dalje o vladavini prava. Znači, napredak, dovoljno pročitati vladine izvešte. Vladine izvešte koji o usklađivanju sa pravilima Europske unije za 2018. i 2019. kaže da zaključno sa trećim kvartalom vlada je ispunila 49% sobstvenog plana. Kad pričamo o zakonima, to još niže pada na 41%. Znači, od 100% zakona koje vlada predvidela da se usvoji u zadnjih 2 godine, usvojeno je 41%. Pritom, ponavljam, mi uopšte nemamo izveštaje šta smo radili za 16. i 17. Znači, mi ne znamo. Mi smo zemlja u procesu pristupanja Evropskoj uniji gde mi ne znamo šta smo radili, jer izveštaje ne postoji. Nikada objavljen nije. Iako je to obaveza vlade Srbije, 2 godine nema izveštaje. Zadnje 2 godine na zakonskom nivou 41%. Znači, to nije nešto čime zemlja u procesu pristupanja može da se pohvali, jer kažem, 2011. Evropska komisija sama je u mišljenju o zahtevu Srbije za prijem u članstvo rekla da Srbija može uz manje ili negde veće napore da završi proces usklađivanja u roku od 5 godina. Mi 6 godina pregovaramo već. Nismo ni blizu. Zašto je to tako? Ja bih rekao da tu nema volje. Jer za svako od ovih pitanja, za svakom poglavlju, osim što imate tehnički stvari, morate da napravite administraciju, morate da napravite instituciju, da povežete neke stvari, morate u svakom poglavlju doneti određene teške političke odluke koje imaju određene konsekvence, što političke, što ekonomske, a morate doneti odluke. Te odluke se odlažu. I zbog toga je ponekad potrebno 3-3,5 godine da se podnese pregovaračka pozicija, naša pregovaračka pozicija u određenim poglavljima. I to bi se vrlo jasno videlo, na primjer, kad bismo mi imali raspravu u Skupštini. A mi 6 godina rasprave u Skupštini u plenumu nemamo, iako se Skupština sama obavezala da će svaki 6 meseci nakon jednog predsedavanja svake države članice Evropske unije, da ćemo imati javnu raspravu u plenumu koja bi se prenosila. Mi to nemamo. Znači, očigledno da, kad kažemo da strateški interes Srbije ulazak u Evropsku uniju, da to nije baš toliko strateški interes. Ovo pitanje vladavine prava, ako mogu da dodam, naravno, zapravo ima i direktne ekonomske posledice. Ako posmatrate i sada ove nove izveštaje o tranziciji BRT-a, drugih međunarodnih finansijskih institucija, različite vrste analiza, ne samo za Srbiju, već i za druge tranzicijne zemlje, dakle, tu se nedvosmisleno pokazuje da kada pređete ove prve korake u kontekstu ekonomske tranzicije i kategorične prije, dakle, ostvarite makroekonomsku stabilizaciju, uspostavite neka osnovna pravila funkcionisanja tržišne privrede, da vam u toj fazi zapravo kvalitet institucije i vladavina prava postoji bitna, da možda ne kažem i ključna determinanta vaših ekonomskih performansi u narednom periodu. Tako da mi smo neku, možemo reći, zadovoljavajući stepen makroekonomske stabilizacije ostvarili u prethodnih 5 godina.
neki iskoraci su napravljeni u pogledu strukturnih reformi, iako je tu još mnogo otvorenih, odnosno nedovršenih pitanja, ali u ovom segmentu vladavine prava zapravo imamo brojna otvorena pitanja koja onda se reflektuju i na ove tokove kapitala, na poverenje investitora i slično. Tako da zapravo kontekst pregovaranja sa Evropskom unijom u ovom domenu ima vrlo praktične posledice po građane Srbije. Ja ovde ne bih to vezivao nužno za reforme koje će se sprovoditi u kontekstu ispunjavanja pravila iz poglavlja 23 i 24. Zapravo ne treba posmatrati isključivo kroz prizmu pristupanja. To je zapravo samo instrument koji će nam pomoći da bolje ocenimo koridor tih reformi koje je potrebno sprovesti i koji će nam predstaviti vid posticaja da se one na taj način i dogode. S druge strane, možete čuti i primedbe da je zapravo posticajno delovanje tih pravila sve manje u kontekstu činjenice da je kredibilnost tog obećanja eventualnog pristupanja u jednom trenutku opala i razočarenje javnosti ne samo u Srbiji, već na Zapadnom Balkanu generalno, tim, smanjenim entuzijazmom u Evropi da održi datu reč 2003. godine u Zagrebu, pre toga 2000. u Lisabonu, zapravo ostavlja i određene posljedice, odnosno možemo reći da onda i oni koji kreiraju politike to relativno brzo čitaju, odnosno te poruke. Shvataju da ako građani više to ne percipiraju toliko bitnim, ukoliko to obećanje više nije kredibilno, pa onda je pritisak i na mene kao nekog ko donosi odluke, da takve odluke koje bih usuprotno morao da donesem je nešto manje. Ima li onda smisla kada najviši državni zvaničnici Srbije pitaju recite nam želite li nas u Evropskoj uniji do 2025. godine? Dakle, imali smo predsjednik je pitao predsjednika Francuske. To pitanje postavljamo i brojnim zvaničnicima iz Brisela. Koliko to zapravo ima smisla? Dakle, šta bi značio taj odgovor ukoliko mi ne sprovodimo reforme brzinom kojom bi trebalo da sprovodimo? Posle svega što se izdešavalo... Izvinite, samo da bi bilo jasno gledaocima. Da li sada to stanje u kome se nalazi Evropska unija i problemi sa kojima se oni suočavaju i taj neko dvoumljenje oko toga kad bi trebalo da bude novog proširenja, da li bi trebalo da ga bude u bliskoj budućnosti, ima veze bilo kakve sa onim što mi ovdje imamo posao koji treba da završi? Direktno ne. Direktno ne, jer ovo što mi radimo da bismo ispunili te standarde Evropske unije jeste nešto što bi inače trebali da radimo, možda ne na takav način, ali bi inače trebali da radimo ko ćemo da uradimo sistem u Srbiji. U ovoj situaciji, ovo što se izdešavalo sad sa Albanijom i sa Makedonijom, je savršen alibi za nerad kući. To je savršen alibi zapravo i to je zapravo najveći problem koji Srbija može da trpi od svega što se dešava u Evropskoj uniji, jer domaća politička elita će imati alibi zašto neke stvari nije uradila ili da kaže, eto, dobijemo negativni izveštaj pa da najviše državni funkcioneri kažu ovo je izveštaj nas za smeja. Pa onda posle određenog vremena kad shvate da to nije baš stvar za smejanje, da na brzinu se uradi ono što je trebalo da se radi pre 3-4 godine. Ono što je poruka ovoga svega što se izdešavalo sa Albanijom i Makedonijom, što koje se može izvući, jeste problem, ali je proširenje zapravo posle mnogo vremena došlo visoko na agendu Evropske unije. I o proširenju se sada mnogo više priča unutar Evropske unije nego pre koju godinu. Vi sad vidite da su se mnoge stvari pokrenule sa mrtve tačke. Kako će se to završiti, vidjet ćemo, ali proširenje jeste ponovno bitna stavka na agendi. Ursula von der Leyen, nova predsjednica, je to vrlo jasno rekla. Na mapama Evropske unije, sad možda je to benigna stvar, po prvi put se Zapadni Balkan pojavljaju kao sastavni deo Evropske unije. Znači, mnoge stvari su se pokrenule time što se nije pokrenula stvar sa Albanijom i Makedonijom. Nažalost, te dve države će snositi posledice toga. Ali svega ovoga može proizaći neka nova energija. Sa pitanje je šta ćemo mi uraditi? Jer kad mi postavimo pitanje da li vi nas želite, vrlo legitimno postavljanje pitanje s druge strane da li vi želite da uđete. Tako da ja se nadam da će iz ovoga svega izaći jedno jasno opredeljenje i sa evropske strane, Evropske unije, sa strane naše države, ali ne na rečima, nego na delima. Jer od reči ne znači ništa. I još da, dakle, deklarativno. Ja mislim da je zapravo taj odnos dvostran. S jedne strane, dakle, imate grupu zemalja ovde koja delimično ispunjava neke standarde, pokušava u većoj ili manjoj meri. S druge strane, imate Evropsku uniju koja delimično pokušava da ostavi utisak da te države zaista želi. Dakle, ukoliko nemate prave reforme ovde na terenu koje dovode do toga da
institucije počinju da funkcionišu onako kako one funkcionišu u drugim zemljama članicama Evropske unije, šanse, čak i uz snažnu političku volju u Briselu, da napravite neke iskorake su relativno skromne. S druge strane, ukoliko nemate političku spremnost na nivou Evropske unije, posticaj za lokalne političke elite da takve reforme sprovode je manji. Bojim se da smo mi sada u situaciji jedne, ajde plastično objasnimo, loše vanbračne zajednice gde se mi pravimo da sprovodimo reforme, kad kažem mi mislim na zemlje Zapadnog Balkana, a Evropska unija se pravi da želi ove zemlje u svom članstvu. Trenutno čini mi se da živimo u par meseci jednog limba, odnosno vakuma, gde još uvek nisu jasne te perspektive. Jako je dobra poruka koju je nova predsjednica Evropske komisije iznela da želi zemlje Zapadnog Balkana kao članica Evropske unije, zato što smo mi prethodnih meseci mogli da čujemo veliki broj izjava koje su se svodile na to da Evropa želi približavanje Zapadnog Balkana, što god to značilo. I tu je, čini mi se, dobro što su političke elite u većem broju zemalja Zapadnog Balkana onako eksplicitno izašle sa stavom ne, mi ne želimo približavanje, mi želimo članstvo. Jer je samo zapravo članstvo siguran mehanizam koji bi nam povećao šanse da ovakve reforme i sprovedemo. Tako da, evo, sa nestrpljenjem iščekujemo taj novi predlog Evropske komisije o toj revidiranoj proceduri, odnosno metodologiji za pristupanje. Tu postoje i nedoumice u pogledu toga da li će se ta nova pravila odnositi i na Srbiju i Crnu Goru koje su već podmakle u ovom procesu ili će se odnositi samo na ove kandidate ili potencijalne kandidate koje će eventualno u perspektivi započeti te pregovore. Ali čini mi se da sa obe strane može da se uradi više. Evo, imali smo jedan plastičan primjer, jednu plastičnu situaciju pred summit u Sofiji pre nekog vremena koji je tokom bugarskog predsedavanja organizovan, gde je jedna od tema bila roaming free zona. Dakle, na nivou Evropske unije uspostavljena roaming free zona, tako da vi možete da telefonirate po lokalnim troškovima gde god da ste u drugoj zemlji članici. U jednom trenutku je figuriralo to pitanje da li bi zemlje Zapadnog Balkana mogle da se pridruže toj zoni. Dakle, gubici koji bi lokalni telekom operateri u zemljama članicama Evropske unije izgubili po osnovu naplate tih dodatnih taksi za korišćenje usluga od strane stanovnika Zapadnog Balkana se mere decimalama. S druge strane, Evropska unija to nije prepoznala kao situaciju koju može da snažno poentira u regionu i da signalizira da region zaista želi. Ja se slažem, to bi donelo benefite relativno malom procentu građana koji putuju, ali bi bila jako dobra poruka. Dakle, čini mi se da bi bilo dobro da i sa jedne i sa druge strane se ta koncentracija i pažnja na ovo pitanje podigne. I jako je dobro što je to ponovo na visokom nivou tema, ali bojim se da ako budemo nastavili i sa jedne i sa druge strane da na ovakav način pogađamo stative, da onda taj rezultat neće biti baš onakav kakav želimo. Hteli ste nešto da dotaknete, pa da zaključimo? Da, samo jednu paralelu. 2014. kada je tadašnja Evropska komisija stupila na dužnost, tadašnji predsjednik Juncker je rekao za njegovog mandata neće biti proširenja. To je bila vrlo pogrešna izjava jer je napravila haos na Balkanu. Ta ista komisija 4 godine kasnije izašla sa predlogom da prvo proširenje bude 25. godine. Znači, ista komisija. Znači, stvari se menjaju. Nova komisija uopšte nije izašla sa tim. I ona je izašla sa jednom vrlo pozitivnom porukom da mi hoćemo. Priča se o proširenju, jeste da se koristi termin približavanja, u svim dokumentima stoji reč proširenje. I ako bih mogao nastaviti ovu paralelu o lošoj vanbračnoj zajednici, rekao bih da smo sad možda negde kod bračnog savjetnika. Tako da ćemo vidjeti kako će se ta stvar završiti, ali ipak potrebno je dvoje za ovu igru. Koji u braku. Hvala vam što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala vam. Ovo je bila naša tema jutra. Vi ostanite uz novi dan reklame pa vesti.